jedan skroz nepovezan program sa svim drugim, osim sa nekim osnovnim stavom u kome se nalazimo, čini mi se svi. To je ona dugotrajna neizvestnost u kojoj neko mnogo jači od vas još sa nekom štanglom ili ne znam čime u ruci, kreće na vas da vas udari, a vi se nalazite u poziciji klečeće, sedeće, sve jedno. Kako već sama ta scena asocira ono u čemu smo. Ne samo da smo podivljali, pa bismo stalo mi da nekog nečim odvalimo, nego to hoće da bude masovna pojava. To ovoj napečenoj zemlji nije potrebno, naravno. Pa ipak ona se nalazi u toj istoj poziciji. Kaže, udarit će me. Samo je pitanje kada će me udariti. Pitanje me i čime će me udariti. Ta, kako je, 31-glava aždaja, jel? A ja treba da ćutim, jel tako? I da ne kažem ništa, i da ne pokažem da možda mogu da napravim strategiju kako da preživim taj udarac. Ne plaši. Preti s leva, preti s desna, s juga, sa severa. Ako ne može sa severa, onda će s juga. Pošto može s juga, zašto ne bi i sa severa, jel? I bilo da bio s juga, bilo sa severa, nekako sad treba tu sačuvati živu glavu u svemu tome. Možda treba sačuvati bar deo glave, da je zdrav, da ima nešto u njoj zdravo. Zašto se nalazim u takvoj situaciji? To je dugačka priča, zašto se nalazim u takvoj situaciji. Kad bismo svakog od nas uzeli da preispitamo zašto smo upravo sada takvi kakvi jesmo, bojim se da bi to bilo različitih priča, a da ne bismo time mnogo dobili, a onda bi se priča uklapala i onda bi postala jedna priča ili neka opšta priča ili pa kako to rade gospode sociolozi, neka srednja priča koja valjda treba da aproksimira sve ostale razlike i da shvatimo da smo se već nalazili u takvoj poziciji i da se možemo još uvek nalaziti u takvoj poziciji i da smo na kraju živaca više da budemo u takvoj poziciji. To je neka unutarnja slabost opravdana. Dođeš na kraj živaca, nešto tamo trpiš tamo, trpiš vamo, ali trpiš, jel? I zanimljivo je to da uspevaju da nas pokolebaju. Bez obzira na to volimo ili ih ne volimo. Ali stav zadržavaju, jel? Dobit ćete po nosu, jel? Mislim, ima da vas salomimo. Ono što ste do sad videli, ništa nije prema onome što bi moglo da vam se dogodi. Mučna pozicija u svakom slučaju.
pozicija u kojoj se moraš braniti i od te batine i od eventualne krađe, od laži koje pričaju o tebi. Te laži su sastavni deo današnjeg sveta i bile su od uvek laži, samo su malo usavršenije, su bile. Inače, nikakva razlika je sve u svemu. Mogu bi tako neko da kaže, jel da? Nešto se naravno kvalitativno izmenilo, ali laži ostaju laži. To je ono što je zanimljivo u čitavoj toj stvari. Da su laži ipak uvek tako zanimljive. Pa je onda zanimljivo kako bismo neku teoriju istine mogli da izvedemo pomoću laži. To se još nije desilo na svetu. Laže se mnogo, laže se na mnogo načina, ali ne prati se istina preko laži. Taj put laži bi mogao da bude onaj Tomin put via negativa, jel? Pošto vidimo da via pozitiva nije moguća, sve te čvrste logičke strukture mogu da nateraju aparate da tehnološki rade, ali ne mogu da nateraju ljude da misle kako misli ti aparati. Zato, ako ne želimo da budemo udareni onom močugom, onda bi bilo dobro da ili postanemo jako glupi naprasno, ili da nam ugrade čip pa da budemo hakovani na daljinu, hakovani na daljinu. Ili nešto da nam rade, nešto treće je bilo neka vrsta opet. Njihove nagrade zbog toga što nas nisu ubili. Izgleda strašno. Zahvalnost logoraša. Zahvalnost roba. Tamo nekog koje je u Americi izbegao da bude te noći kažnjeno. Krvavo izbičevan, možda obešen. Možda zapaljen. Vidim da to paljenje lepo ide nekima, baš onako. Bar da su glavni neprijatelji, nego potpuno sporedni. A glavni neprijatelj drži močugu i ta močuga nama deluje mnogo veća nego što deluje nekome drugom. Nekom ko se nalazi daleko. Kaže, gledaj, ima neku močugu, ali kaže, to je veliko za ove male, a za nos. Imamo i mi močuge, pa možemo da mu vratimo, pa možemo ovo, pa možemo ono. O Bože, volao bih da Srbija bude tako moćna da može da kaže njen predsednik, kogod bio predsednik, da može da kaže šta će nam svet ako na svetu nema Srbije. Doista, kada se na tebe obruše ovako najmoćnije, nije ti žao da se sve to lepo nosi u tri lepa šargarepe i ovi što ćute, pogotovo ovi što ćute, a vidimo da ih ima i kad ćute i kad viču, to su ovi prvi vazali, pa onda imamo vazale koji ćute pa nešto kažu. Ali tehnika držanja mača nad glavom ili močuge, kao što rekoh, je nepromenjena. Ona je uvek tu skopčana sa tim kaznama, sa zasluženim demonstriranjem sile nad nekim. Kako kaže Tacit za Germane? Sve pobiju i onda to nazivaju mirom. Mislim da su taj mir odavno oni predvideli za sve ono što je zapadno, odnosno oni čuju mene zapadno, ajde da kažemo i zapadno, ali za sve ono što je istočno od šopske države.
Pa i za ono što je malo zapadno ili što je južno, jel, ne. Kako su samo odvratni ovi narodi koji misle da će svojim ulagivanjem zapadu da zasluže svoje preživljavanje? Neće. Baš kao što 3 miliona Poljaka nije trebalo da preživi, više od 3 miliona nije trebalo da preživi Drugi svetski rat. Baš kao što on jedan Ukrajinac nikada nije bio predviđen da postoji nakon tog velikog sukoba. I oni su bili ta stoka, ta rasna jedinica koju je Hitler hteo da razreši. I, nažalost, karakter kao karakter deluje dalje. Pogledajmo od Slovenaca, Hrvata, muslimana, ne baj, pustimo muslimane, Poljaka, Litvanaca, Letonaca, Finaca, svih tih sranjaca, kakva je to, tih Čeha, Slovaka, kakav je to, je odvratan podanički duh. Duh s kojim se mi borimo, duh ropstva, kako smo mi robovali Turcima, tako su oni robovali Nemcima, a verujte, mnogo je bilo lakše robovati Turcima, ako se tu uopšte može govoriti o nečemu većem ili manjem, kad je u pitanju ropstva. Pa možda, možda, evo, da, potrebna je neka akcija, onda kada svi misle da su u nekoj akciji, kakva akcija je? Ko ovde ima hrabrosti za akciju, ovde postoje ludaci koji tuku oko sebe, jel? A ne nekakvi srčani momci, jel? Svi se oni nalaze pod tom istom očugom kao i svi mi zajedno skupa s njima, jel? I onda kažemo da živimo, jel da? Šta god da ste, osim ako niste dovoljno bogati da vam život naliči na život običnog čoveka, da ste, dakle, dovoljno moćni, što danas sve tako udivljava, vi ste u stvari stalno pod tim čekićem, jel? Oni tamo neki njihovi koji su se udenuli, neke svilane, jebote, mislim, ili tako nešto, jebote, Đelići, šta ja znam. Vidimo da onaj Đelić je učitelj, onaj Jeffrey Sachs, evo sad se sve posipa pepelom ovih dana, kako sve to što su radili ne valja i kako uopšte mnogo toga je loše, jel? Ali oni nastavljaju da rade loše i radit će loše, jer oni više ne mogu da rade dobro. To je ono što je zanimljivo. Ono što je glavni problem Zapada, to je da ne mogu da urade ono što hoće. A to je od uvijek bila njihova specijalnost, jel? Ne mogu da sprovedu ono što hoće. To je to u velikoj meri frustrira. Ono frustrira samo po sebi u dovoljnoj meri. A kad se tome dodaju sve ostale frustracije koje njihov beli hrišćanski muškarac preživeo, to su stvarno frustrirani ljudi, da nema crnaca, verovatno bi ovi bili najfrustriraniji. Izgleda se u toj Americi jedno Latino se zdravi, Kitajci, tako ti slučajni ljudi. To je prosto neverovatno do koje mere glupo slode tom zemljom. Ali dobro, imaju močugu, kažu. I strašno su uvereni u to da oni mogu, hoće i bit će tako kako oni hoće, ali kurac, sine, ne možeš kući više da pometeš ni svoj prag, da došli si da meteš svuda po svetu. Hoćeš da meteš svuda po svetu, pa nema vas toliko da metete svuda po svetu. Čim dođete u manjem broju, uništit ćemo vas, ali. Baš kao što ćemo morati deo samih sebe da uništimo, jel? Onaj deo koji smo voleli, možda, ili, ali da kažemo, lažno voleli. Ali ono što će biti važno na kraju procesa, bit će da nema više te močuge, tog mača, jel? Tog virusa, te bombe, šta god već, jel? Tako nekako. No, u tom slučaju to će biti zaista veliko olakšanje
za sve nas, za verovatno neke buduće generacije kojima, zbog kojih se radimo. Znate, problem je kada ste heroj hteli to ili ne, ili ne. Vi sami sebe ne vidite kao heroja, ali vas drugi vide kao heroja. Kaže, ti si Srbin, pa ti si heroj. Ako nisi virus, crljiva jabuka koja će pokvariti druge jabuke itd. Ali ako nisi, onda si heroj. Šta bi u onoj jednoj 90. godina, jer ta anketa bila mnogo zabavna, kaže, svaki 10. mali Nemac je hteo iz obdaništa da bude Srbin. Kaže, pa s njima se svi bore, kaže, i oni su, kaže, glavne face. To je bilo prilike. Kao što je davno spevana pesma, mislim da je čak 81. godina, ako ne neka više, grupe Boomtown Reds, koji je prevodio, kako se zove, veliki posle, kantautor, Bob Geldof, jel? Oni su napravili jednu pesmu koja se zvala I Don't Like Mondays, ne volim ponedeljak. I pesma u stvari bila o devojčici koja je došla u školu, izvadila oružje i pokrkala jedan broj učenika. Dakle, 1980. je verovatno u pitanju. Ja. Se razume, 40. godine pre sada. I na kraju oni devojčicu lepo skleptaju i pitaju, bre, šta ti je, si normalna, što si to uradila? Ona kaže, pa ne volim ponedeljak. Tako nekako izgleda paradoksalno i ovi zločini i ova močuga, jel, koja nikako ne bi smela da bude tu. Čini mi se da sa odbrane moramo da pređemo nekakav kontranapad. Možda u toj situaciji postoji nekakva alternativna situacija, nepopularna, ali vrlo, vrlo moguća zapravo. Kao što se često situacije čine bezizlaznim, pa se onda ispostavi da nisu baš tako bezizlazne. To vidimo po istorijskim završecima velikih sukoba. Na primjer, nešto tako može se prati u nauci, može se prati, vjerojatno je to najčešće bilo praćeno umetnosti. Ali to naglo promeniti paradigmu, ipak to se ne dešava trenutno. Recimo, ruska avangarda treba je jedno 25 godina pre nego što se u stvari izrodi ono što je kod nje najbolje, Kandinski, Maljević. A mi? Mi tu duhovnu elitu više slabo da imamo. Ako imamo, ona je vezana uz crkvu. Ovi ostali koji se navodno bave duhovnim naukama ili da kažemo društvenim bar naukama, daleko su ne samo od humanizma, nego tek su renesansu završili, pošto više ne drže sve pozicije kao što su držali, iako ih još uvijek ima. Dakle, da, oni su bili neki dobitnici, oni su se osjećali da ne žive ispod pretnje te tom očugom, jel? A možda su i sami ropskog mentaliteta, pa im ta močuga ne smeta. Znaju oni da ona neće njih, bar neće njih prvo. Ko što neće ni prvo ove ekstremizovane Ukrajince, nego ove obično. E, čudno je to sada, a ta pozicija je u stvari zanimljiva jer se može razrađivati, da, kakav sistem možeš da napraviš tako da izbjegneš fatalni efekat udaraca mača ili močuge. Možda doista može. Doista može, ali tada treba vidjeti koliko jake udarce zapravo treba izdržati.
E kad zaključimo moment ovaj, u kome smo uvereni u to da, smo, da možemo da izdržimo najjači udarac, onda svakako treba preduzeti još neke korake koje će nastaviti u malo bolju poziciju, to jest da možemo i mi da zadamo poneki udarac. Pa na osnovu onoga čime nas tuku, močuga, mač, šta već je, virus, bomba, kako smo već to rekli, ovaj. Onda da izaberemo mi svoje oružje. Ovaj. Koje li bismo izabrali? Nešto kao u kompjuterskoj igri. Ono. Magic neki. Poštenje. Zamislite, postoje pošteni. Izazove vas i onda vas prebije. Vidimo, dođete na dvoboj, pripremili ste 1000 trikova. Kako ćete da se maskirate, kako ćete da mu nestanete pred licom. Ono uvoti i prebije vas naprosto. Šta onda? U igrici ostaje da on još ode u svoj tamni zamak i da iz njega pokuša da lansira ovaj, udar na sve nas. Jel? A možda ipak ovaj ne uspe, jer mu je neko hakovao ili šta već ovaj, instrumentarijom koji zavisi od stroja i elektronike. I onda ne može to više da izvede, ovaj, a balistički se baš ne isplati ovaj, nešto bacati bez veze, ovaj, ne može daleko ni da dobaci ako nema kompjuter. Tako da, možda odustane od tog plana, možda mu prodremo tamo, a možda završimo, možda on uspe na nas da ovaj, baci tu svoju omega bombu i da nas reši tako što možda preživimo na ovaj, južnoj Patagoniji, južnoj Australiji, možda na onom simpatičnom odvratnom ostrvu ispod Tasmanije, jel? Možda tamo jug Novog Zelanda, možda neko od malezijskih, polinezijskih i ostalih ostrva, mada su i oni već zagađeni. Pa ipak, meni se ne čini da ne treba da držimo glavu gore. Ne samo zato što bi eventualni udarac došao od gore, nego zato što osim tog udarca za nas postoji još ovaj ponešto, kao što je Bog. Mislite, zove mlade Bog. Pa ne, naći će ga ovaj, u trenucima kad budu dovoljno bili u ličnoj krizi. Na njih će prožiti neki procesi koji su prožili i nas, bez obzira na nekakve razlike u generacijama, možda će manje ići na groblje, a možda će više, ko bi znao, zavisi od narednog razvoja. Vidjet ćemo, u svakom slučaju je, bit će lepo napustiti ovaj položaj, jer čak i uspješna odbrana na toj poziji nije dovoljna da bi se čovjek osjećao dobro. Dakle, mora moći da uzvrati i mora moći da ne bude udaren, ovaj, da mu nešto ne preti. Ovaj. Mislim da je u osnovi nekako vreme tog tipa došlo. Bar kad su u pitanju ova standardna pitanja iz moderne istorije, da kažemo. Ali ne možemo reći da će bilo kada na svetu biti stvoreno društvo koje neće imati sopstvenu suprotnost. I koliko god ono bilo savršeno, biće u velikoj meri i ta njegova suprotnost toliko savršena. Ovaj. Naravno i tada će svet morati da napravi ovaj isti podvig kao i sada, sve dok jednog dana ovaj, zapravo celokupnu tu stvar ovaj, ne preusmeri na nešto drugo. Pa, ovaj, treba malo da izađemo ispod ove ispod ovih naših štitova koji nas pomalo štite od udaraca motkom i mačem i močugom. Ovo, možda ponekad i kad dobijemo po nosu, ovo, ipak uspemo malo da se vratimo, da se presaberemo i da vidimo kako bismo drugi put to bolje uradili. Možda u jednom trenutku, a to možemo u svakom trenutku, možemo da odreagujemo na karakterne načine.
ne da sve izginemo, ali da ih sve pobijemo. Ovaj, to bi takođe moglo da se desi, pošto ona mitska životinja nikada neće prestati da radi u nama, baš kao što vidimo da hodamo noću, pa nekad umemo da se, eto, ostravimo. Jel? Znači to na onima koji su nam dugo pili krv. Tako da mislim da posle nekog vremena malo će okoliš drugačije da nam izglede. Pozdrav svima.